došla u moju kuhinju. Danas ću praviti bajaderu i to sa kokosom. Za to mi je potrebno voda, mleveni keks, šećer, vanilin šećer, čokolada, margarin, kokosovo brašno. Za glazuru mi treba crna čokolada, margarin, malo ulja i za dekoraciju bela čokolada. Prvo što ću uraditi, stavit ću šerpu na štednjak, sipati vodu i šećer. A naravno, zaboravila sam, za podlogu će mi trebati jedno malo parče, odnosno polovina lista oblande. Dodat ću još i vanilin šećer i to ću prokuvati. I kada se šećer rastopi, dodat ću margarin i ostale sastojke. Evo, šećer se rastopio. Sada ću u ovu smesu, odnosno ovaj sirup, dodati margarin i vratit ću nazad dok se ne rastopi. Evo i margarin se rastopio i sada ću skloniti šerpu. I umešat ću mleveni keks. Ovu smesu ću sada podeliti na dva dela. Prilike bude podjednako. I u jedan deo ću dodati čokoladu. Mešat ću da se čokolada rastopi. I ostavit ću smesu par minuta, se malo prohladi, da bi mogla da je rastanjem. A u ovu drugu smesu dodat ću kokosovo brašno i isto tako sjediniti, ostaviti malo da se prohladi. Evo, gotova je i ova smesa od kokosa. I sada ću malo ostaviti samo da se prohladi i nakon toga ću rastanjiti obe smese, odnosno testo. Sada ću ovu smesu od čokolade i keksa staviti na ovu rapovu stranu oblatne. Tamna kora je sad ravna, ostavit ću malo da se ohladi, pošto margarin treba da se stegne. A ako ima malo viška, onda sa mletom može da se pokupi. Evo, sada ću ovaj svetli deo zastanjiti da bude veličine tamnog dela i preklopit ću. Uz pomoć folije prebacila sam na ovaj tamni deo i sada ću još malo poravnati, ostavit ću stvarno da se skroz ohladi da bi mogla preliti glazurom od čokolade i da je išaram sa belom čokoladom. Evo, sada ću u bajaderu preliti glazurom od čokolade koju sam, čokoladu sam rastopila u mikrotalasnoj sa margarinom i sa malo ulja. I kada se ona stegne, onda ću je malo prošarati belom čokoladom. Ovaj recept, kao i ostale moje recepte, možete pronaći na internet adresi www.bebinakuhinja.com i na Facebook stranici Bebina kuhinja. Hvala što pratite moj kanal.